Pozdrav djevojke, recite mi samo kako je protekao intervju. Pa bilo je jako zanimljivo i uspešno obavljeno. Dobili ste posao, tako? Na kojeg lokaciji? U Marylandu, u Ocean City. Super, šta su vas pitali? Pa osnovno pitanje je da se predstavimo, kako bismo sve predstavili i naveli neke osnovne osobine vezano za poslove koje smo nekad obavljali, za naše iskustvo i tako. Jel znate nešto o lokaciji, ali ste istraživali malo? Da, ja smo pred intervju smo baš dosta pogledale i bilo je prilično interesantno dok smo razgovarali sa tom osobom koja nas intervjuisala, mogli smo pitati sva pitanja koja su nas interesovala, čak i neka koja se nisu ticala samog posla. Super, jeste zadovoljni dobijenim poslom? Da, naravno. Super, hvala vam puno. Hvala.